Gospodo, ja mislim da ste svesni položaja u kome se nalazimo. Nemci su se povukli. Vojnički, mi smo bitku izgubili. Ali još nije sve završeno. Ako Bog da, uskoro će doći do sukoba između Rusije i Amerike. Crveni sede na klimavoj stolici. Naše je da je uz pomoć prijatelja iz inostranstva još više rasklimamo. Šta je sada naš prvi zadatak? Inostranstvo će nas pomoći na dva načina. Materijalno i ubacivanjem diverzanata u zemlju. Mi moramo da stvaramo nesigurnost u narodu. Svim sredstvima i bez milosti. Diverzijama, ubistvima odbornika, oficira, članova partije, sabotažama, paljevinama. Da brže rušimo nego što oni grade. Prema onima koji nas izdaju, biti bez milosti. Znači li to, generale, da vi ostajete pri svojoj ranijoj odluci? Koje odluci, Rase? Pa toj. Da ostajemo u zemlji, da se ne povlačimo u inostranstvo. Mojim komandantima bi to trebalo da bude jasno. Pogotovo tebi, Rase. Povući se u inostranstvo značilo bi predati se. Moramo, dakle, da se vratimo u Srbiju. Nama je sada potrebna više nego ikad gvozdena disciplina. Tačno. Kako ćemo držati vezu s vama? Javit ću vam naknadno. Ako dopustite, generale, mene interesuje šta je sa Švarcom. Još se ne javlja iz Austrije. Javio mi se. Švarc je prešao granicu i za koji dan treba da stigne sa svojim diverzantima. Poslao sam pred njega našeg čovjeka. Švarcova grupa bit će naša udarna pesnica. Mislim da smo se dobro razumeli. Dragi ministre, vi kao da ste bili malo odsutni na ovom sastanku. Dragi generale, moja prisutnost je sada suvišna. Da ste na vreme slušali ministre, bolje bi prošli. Ovako, izgubili ste i vojsku i rat. Ni veliki Rajh vam nije mogao pomoći. A vi sad opet gajite neku smešnu iluziju da ćete nešto učiniti s tim. Kako? Zabluda, generale. Zabluda. Ubijali smo, klali ovaj narod, terorisali ga, a vi sad hoćete da vam on pomogne. Jest. Govnavim motkama će taj narod dočekati naše vojvode, generale. Šta je novo, moj verni Janko? Generale, vojska je opet u blizini. Morate promijeniti sklonište. Imamo podatke da se nalazi na terenu Bosne. Sa ostacima svojih četničkih jedinica krije se po planinama u ovom bespuću. Vojska nije uspjela da ga opkoli i uhvati. A već je prošlo pola godine od rata. Ostalom, to i nije posao za vojsku. Mi moramo da rešimo tu zagonetku. Kako to mislite, pukovniče? Kad ni vojska nije uspela. Nama, general, treba živ. Ne vojnički uništen, već živ. Da javno na sudu prizna zločine koji su četnici počinili za vreme rata. Zajedno sa okupatorom. A kad uhvatimo glavu, likvidirat ćemo i preostalih 20.000 odmetnika koji još haraju po Srbiji i Bosni. Potreba nam je takav čovjek koji to može učiniti sam. Nadam se da sam bio jasan. Mislim da imam takvog čovjeka. Čula sam pucanj.
Kada sam istrčala iz kuće, bili su već mrtvi. Bilo je strašno. Jednog sam dobro upamtila. Nizak, crn. Pamtit ću ga dok sam živa. To lice sa ožiljkom, te oči. Nosio je na kapi petokraku. Doktore, traži vas hitno u sobu 23. Dolazim odmah. Sad vam je bolje, zar ne? Dugo ste bili u buninu. Stalno ste nešto govorili. Reći ću vam kasnije. Čudi me da vas nikada nisam vidjela za vreme rata. Niste ni mogli. Posle Kondora bio sam prebačen po specijalnom zadatku u inostranstvu. Bolje da se niste ni vraćali u ovaj pakao. Slažem se. Bolje je. Ali za nas nema drugog izbora. A šta sada radite? Operišem. Nisam na to mislila. Znam. Žao mi je što sutra odlazite. Voleli biste da sam još bolesna? A ne. Ako vam bilo šta zatreba, molim vas, nemojte se usučavati. Ja sam uvijek ovdje. Nadam se da ćemo se opet vidjeti. Dobrodošao, Rase. Šta bi životiću sa učiteljicom i njenima? Ne znamo, Rase. Samo se u noći čuo pucanj. Sutradan smo ih sahranili. A Vera? Nju ne nađu smo. Neku su ju odveli. Šta je? Je li ovo srpska slava? Gdje je veselje? Posluži se, Rase. Je li ovo slava ili nije? Ajde, šta čekate? Veselite se, ajde igrajte, deco. Življe, deco! Življe, življe!
Šta će taj ovdje? Igra dete. Sa vršnjacima je. A znaš li ti komu je otac? Pusti oca, nije dete krivo. Igraš, momče. Vesel si. Gdje ti otac? Služi, jeli? Nije moj otac sluga. Koliko ga plaćaju? Manje nego što su tebe švabe. Zašto, Rase? Zar vam nije bilo dosta krvi? Pa dokle ću ti ubijati ovaj narod? Mali rođak. Uzela sam ga da ne budem sama. Ali, Rase, zašto su to uradili? Kako zašto? Ti znaš da je tvoj otac bio cijelo vrijeme rata uz nas. Eto zašto. Ima li duvana? Ima, čuvam te. Osvetit ću se ja njima. Ti znaš da Ras to može. Rase, u bolnici sam upoznala jednog mladog lekara. Kakvog lekara? Čekaj, i njemu su crveni ubili brata. U ratu je bio s Kondorom, a onda kada su ovi došli na vlast, prebačeni u inostranstvo. Sada traži vezu s vama. Traži vezu s nama. Kako se zove? Doktor. Tako ga zovu. Bio je, kaže, s Kondorom. Da mu ti nešto nisi pričala? Ništa mu ja nisam pričala. On se meni poverio, traži vezu. Ja tu vezu neću. Prenesi ti to Perunu. Ja o tome ne znam ništa. Jel ti jasno? Dobro, Raze, kako ti kažeš. Mislila sam, on bi ti bio sigurna veza sa inostranstvom. Noća će biti vruć. Izabrao sam najbolje momke. A možda neće ni doći. Ne brini. I mi obaveštajci nešto znamo. Tačni su ko sad. Pa jasno, Švarci je učeni gestapova.
Znači, imamo ga živog. Da. Zdravo, odbornici. Šta je? Šta je, drugovi? Prpa? Sada vlast imate. Hrabrosti nemate, male bijedne kukavice. Bravo, junačino. Vi sa uperenim cijevima, mi goloruki, a ti hrabar. Odlično. Odlično. Bravo. Eto, to je pravi borac. Ove vodite, a ona neka ostane. Brže, diži se! Hrabre drugarice, treba sačuvati. Čekaj. Kućeš, lepotice. Pusti me! Gledaj, budala, opet će nam navući poteru na vrat. Ajdemo do ne. Šta je bre ovo, Perune? Ne slušaju, brate. Ne slušaju. A onaj tvoj radi ili radi? Troši snagu. Ne može, bre, Perune, više ovako. Pre moglo. Sad ne može. Narod nas neće. Ti opet kao kod generala. U inostranstvo pa im odande zadavat udarce. Rase, to je besmislica. U inostranstvo? Nego šta? Uostalom, i ti i Felix ste uvek držali stranu generalu. Odvajali me od njega. Ti u sve sumnjaš. Jesi li ti lud? Nisam ja lud. Tražim ja i tebe i Felixa da vam to kažem. Šta da nam kažeš? Pa to da ste nešto skrojili u svojoj glavi i spređili se kao zid između generala i mene. Ali pazi, Perune, Ras nije najman. Ne shvatam te, Rase, zašto opet potežeš stare račune? Shvatit ćeš. Može Ras i bez generala, ali nisam siguran da on može bez mene. Ti kao da prijetiš. Gde, general? Zašto ga kriješ od mene? Ni ja ne znam gdje je. Valjda će nam se javiti kad zatreba. Reci mu da to onda može biti kasno. I neka dobro razmisli o svemu. I poruči mu da što pre pređe Drinu. Biće sigurniji. Nego slušaj. Je li ti Vera rekla što od nekom doktoru? Da, da. Poručio sam da dođe. Ne brini, brate. Provjerit ću ga ja dobro. Dobar dan, Vera. Dobar dan. Eto, tako je kod nas na selu. Vrlo idilično. Drago mi je što vas ponovo vidim. Poziv je stigao brzo. Morala sam. Imamo teškog ranjenika. Je li kod vas? Ne, kod jednog našeg. Vera, mogu li nešto da vas upitam? Da li još volite Rasa? Nemojte se čuditi. Svi znamo za tu ljubav. Jedino me interesuje kako je to počelo. Iznenada je došao u našu kuću.
Legende su kružile o njemu među devojkama. Hmm. Čim sam ga videla, znala sam šta će biti. Mnogo ste ga boleli. Valjda ste još zajedni. Nema ga već dugo. Takav je raz. Zdravo, moj mali rođak. Ne brinite, sve do sela nema ni žive duše. Kuća vam je na lepom mjestu. Perun treba da stigne svakog časa. On će vas odvesti do ranjenika. Perun? Čudno. Zašto čudno? Pa Perun je bio na strani crvenih. Ubili su mu brata. Zato im se sada sveti. Perun je za sve ovde strah i trepet. Vi ste Perun. Aha. Čuje se opet za vaše podvige. Zar se čuje? Mhm. Dobro ste naoružani. Gdje si ti, doktore, ratovao? Sa Kondorom. A poznaš li Kasepčeta? Misliš na Kondorovog pratioca? Mhm. Bio je teško ranjen. Nažalost, nisam mogao da ga spasim. To su naši prvi rezultati. Ovo! Ovo će ohrabriti naše ljude. Živimo kao u pustinji. Ovo je za prvu pomoć. Gde je ranjenik? Nije daleko. Idemo. Ajde, doktore. Hvala, Vera. Doviđenja. Doviđenja. Dajte vruće vode. Dajte, brže, požurite.
da ne pobegne. Ajde, vodi ga. Idemo, idemo se. Ko ti ovaj? Sin. Ti meni reče da je poginuo u ratu. Lijepo. Da, mobilisali su ga. I odmah vodnik. Jeli? Sine, pustite ga. Nije on ništa kriv, pustite ga. Pustite ga. Kažim. Kako mu je? Biće dobro. Šta je sa ovim? Uhvati smo ga na legalu. Bagra. Ili, doktore, hoćeš ti da svrši s njim? I red je da se tako upoznamo, a... Šta je, Perune, neka gozba? A ne, još nije. Sad ćeš vidjeti. Doktor je krčmar. Koji doktor? Pa upoznaj se. Naš čovjek iz Beograda. Doktor? A, doktor. Sjećaš li se? Bili smo zajedno kod Honora. Dobar doktor i još bolji obaveštajac. Imaš dobro pamćenje. A gdje si ti ono nestao? Ništa se o tebi nije čulo. A svašta se govorilo. Pričalo se o nekom partizanskom obaveštajcu, doktoru. Znam. Gdje ćeš, doktore? Da uzmem torbu. Pustite ga. 4 godine smo vam služili, hranili vas, krili, oblačili, a vi sad hoćete u crno da nas zavijete, preklinjem vas. General je tako naredio. Ali to nam je jedinac. Molim vas, molim vas. Ajde, polazite. Pustite ga. Ajde, doktore. Doktore, gde si ti tako dugo? Još uvek dobro cugaš. Još jedno. Šta je to s tobom?
Šta se desilo? Opet nisi spavao. Prestani da misliš o tome, vojniku. Takva ti je sudbina obaveštajca. I tragična, i herojska. Obaveštajac ne može da bude heroj. Posluži bar gosta nečim. Opet nas sve ide traljavo. Uhvati smo Švarca, a generalov trag nam se sasvim izgubi. Kao da je u zemlju propao. Prvi put ne znamo kako ćemo dalje. Veruješ li ti još uvijek u plan sa Verom? A ti? Ne znam ni sam. Još nismo stigli ni do Rasa, a hoćemo generala živog. Ma nemoj. Generala živog. Vidio si sam šta mi se dogodilo pri prvom susretu. Oni se plaše i svoje sobstvene senke. Znam. Ali ti si nam bio najbolji obaveštajac u ratu. Bilo pa prošlo. Drugo je rat. Dok njega ne budemo uhvatili, oni će terorisati narod. Dobro, čoveče, šta hoćeš od mene? U što me ubeđuješ? Rekao sam već i tebi i ostalima, preko Vere doći ćemo do Rasa, preko Rasa do generala. Do generala živog. Pa živog, to zavola! Ako dotle ne crkne. Jesenje lišće već opaluje, ni travke nema, pustoš je svud. U srcu mome, u duši mojoj, još uvek vlada večita stud. Mm-hmm.
daleko su tvoje misli od mene, ko zna gdje se kao bršljan veru, opriši molitvu susne skorele, poslušaj me noćas, meni poveruj, pevaj pesmu groznoj kobi, opaši me u te skobi, sam si osto protiv ljudi, sam si osto protiv ljudi. Joj, drag si mi tako odsutan, što ne plačeš, ćutiš, zlo sluta, što mrak kriješ u svojim očima, daj osvani na mojim petrima. Pevaj pesmu groznoj kobi, opaši me u te skobi, sam si osto protiv ljudi, sam si osto protiv ljudi. Pevaj pesmu groznoj kobi, opaši me u te skobi, sam si osto protiv ljudi, sam si osto protiv ljudi. Dosta! Slušajte me, vas dvoje. Idite u Beograd. Predajte ovu cedulju Viliju. Ali pazite, ne sme nikom da padne u ruke. Jasno? Šta je, oče? Sve sam čuo. Čuvaj se, dete. Pogledaj isprave. Silazite. Ajde, šta čekate, silazite. Dajte mi isprave. Isprave, kažem. Bežimo! Drugarice! Zašto lupate? Zaključeno je. Hoću da uđem. Koga tražite? Tu stanujem. Da vidim vaše isprave. Nemam ih kod sebe. Onda morate poći sa mnom. Ali slušajte. Sve ćete tamo objasniti. Jeste li dešifrovali cedulju?
Jesmo, evo ti je. Kakve veze vi imate sa Rasom? Sa Rasom? Ja i ne znam ko je to. Pa, znate li ko je čovjek iz vile? Pojma nema. Kad sam pošla iz sela, meni su rekli da predam to pismo. Vodi u zatvor. Zovi dežurna kola. Idemo u vilu. Eto, rodilo je. Menim ga, a za koga? Ko zveri živimo. Dokle ćemo rasti ovako? Ne znam. To ti je kao ovaj žrvan. Ne prestane dok sve ne samelje. O, zemlja, zemlja ne rađala. Služaj, vide. Morat ću sada i ti u Beograd. Bilio me šalješ? Bilio. Budi oprezan. Vidiš da je vojske svuda oko. Ali kako to da sve izdaje dolaze iz Beograda, baš kad se pojavljuje doktor? Šta sa doktor? Pa ti si mi rekao da ga poznaješ još od Kondora. Da je pred vama ubio njihovog vojnika. Da, da, generale, ali mogu oni i da ubiju, samo da bi došli do vas. Hladno je, gospodine general. Da. Sve je spremno. Delimo se u dve grupe. Janko će se nama do novog skloništa. Idemo. Veza ostaje ista. To je samo izvidnica. Ostali će tek naići. Imam ja iskustva sa njima. Ipak smo trebali da pucamo. Ne valja se uvijek držati pravila obuke. Hej, sine, dobrodošao. Pa gdje ste? Zdravo, oče. Vratio sam da vas vidim. I da vam ostavim gledat. Sine! Majčice, majčice moja. Pa ti si mi sve plaća. Dugo te nije bilo, Lela.
A gde ćeš ti, sinko, kad nam Lelu ostavljaš? Doktorska posla, oče. Pomaže Bog, mile. Bog ti pomogao. Zdravo, momče. Zdravo. Pazi mi dobro, Lelu, oče. Ona je sada naša. Pa ti to kao u ratu, kad si dovodio drugove. A ne, ovo je nešto drugo. Kad se vratim, pravit ćemo veselje. Ti vazda tako, kad se vratim. Samo još ovog puta, oče. Pa dobro, sine, dokle ćete vi da ratujete? Stade i Rusija i Amerika, a vi... Balkan je ovo, oče. Znaš li to bolje od mene? Pa jesu. Zašto nisi malo prilegao? Nemoj me dva put zvati, majčice. Evo, ponesi ovo za put. Sin. Neka ti Bog bude u pomoć, sinko. Hvala ti, oče. Čudna mi je ta Felixova poruka da zadržimo doktora dok on ne stigne. Ti ih sačekaj, a ti samo. Gospodin je naš prijatelj iz inostranstva. Sjedite. Asjevu. Mese Perun. Posle odlaska Bilija dovedena je u pitanje naša veza sa inostranstvom. Zato je gospodin Pierre poslao da lično stupi u kontakt sa generalom. Sa generalom? Da. Nažalost, on je sa svojim štabom promijenio sklonište i ja za sada nemam vezu s njim. Ova je iz inostranstva. Doveo ga je doktor. Gospodin traži kontakt sa generalom. A je li gospodin već duže u vezi sa našima u Beogradu? Ne znam. Meni su ga poslali pred dva dana. Excusez-moi, monsieur Pierre. Quand avez-vous pris le contact avec les nôtres à Belgrade? Il y a trois mois. C'était avec monsieur Willy. Trois mois, monsieur Pierre. Šta kaže? Kaže da je... Ne, nemoj prevoditi, razumem ga. Et pourquoi voulez-vous le rendez-vous?
Avec le général. Parce que, vous savez, notre centre à Belgrade ne se croit plus être sûr après le départ de M. Willy. On a aussi d'autres centres à Belgrade. To niech obzachtev. Ja som tak preuzeo Viljovu dužnost. Pardon. Jesi li primio poruku? Jesam. Doktora moramo da likvidiramo i to odmah. To je generalova naredba. A onaj drugi? Obojicu. Šta ste rešili? Biće sve u redu. Daj čutru. Eto, posle tebe. Izvoli. Imam dobrog duana. Hoćete li? Još pitaš. Pomoć Bog, stari. Dobar dan. Koga tražiš? Ma ne znam da nisam pogrešio. Nekog svog rođaka. A, rođaka. Rekao se tu je. Uđi, stari, uđi. Koga tražiš, stari? Vilija. Pa, tako mi rekao se, Vilija. Sve u redu. U dobro si kuću ušao. Ali Vili je morao u inostranstvo. Od koga nam nosiš poruku? Lukavi ras. Proverava doktora. A, doktor ti je stari sada zamenio Vilija. Kazat ćeš rasu da se spremamo za njegov dolazak. Moramo da budemo potpuno sigurni da mu se ništa neće desiti. Hvala ti, Vide. Čekajte me u novom skloništu. Ajde. Rase, ja bih s tobom. Posle Peruna nemam kud. Mogu li? Može. Ne vratili se. Thank you.
Zašto te nije bilo tako dugo? Krio sam se. Vojska ubi Peruna i Feliksa. Skeleđija ih je izdao. Ubiću i tebe ako ne odeš. Gde bred idem? Pa znaš da doktor odavno traži vezu s tobom. Opet i tog tvog doktora. Tražio te. I rekao je to da... što je on tebi rekao, ja već znam. Pa šta onda čekaš? Sve to još meni sumnjivo. Da sam našao Vilija. Doktor ga sada zamenjuje. Sastani se s njim. Idi, Rase. Idi. Ne mogu više. Sve ovo suviše teško za mene. Znaš da te volim. Znaš da ne mogu bez tebe. Idi, sastani se s doktorom. Spasi i sebe i mene. Ajde, momci, da popijemo pa da krenemo. Dođi, crni. Drži, uzmi. Šta ti bije? On ih je ubio. A mene... Je li kurva? Odi. Odi vamo. Popi. Popi. A hoćeš sa mnom, a? Ti meni nož u leđa. Znaš li ti da ja nju volim, bre? Popi. Popi, popi. General je tako naredio, Rase. Ostavi ti generala. Prekrsti se. Ne, Rase. Prekrsti se, oca ti jebem, mangupskog. Da? Uđite. Uđi, dečko. Uđi. Šta je? Ovo vam je pismo poslala tetka Vera. Tetka Vera? Jes. Hvala. Hvala ti, dečko. Mnogo pozdravi, tetka Veru. Dobro. Ajde, zdravo. Gdje si ti? Ja sam. Javila se. Naš prijatelj me čeka za 3 dana. Pazi, nemoj oklevati ako primetiš da su te otkrili. Ne brini. Zdravo. Pazi, zna. Pomaže Bog, Rase. Ja sam doktor. I šta ćemo sad? Idemo. Kuda? Ozmo.
Rase, ako mi sada ne veruješ, onda se odluči, vremena nemamo. Da odlučim. Šta? Imaš samo dve mogućnosti. Ili da nas ubiješ, ili da pođeš nama u Beograd. Stani! Stani! Stani kad ti kažem! Šta je? Dobar si, momče. Da. Šta je sad? Sedi. Skuvaj nam kafu. Vasko, moti se. Zora će piće. Mercedes. Crne boje. To je naš prijatelj iz inostranstva. Otvori mu. Bonjour. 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 Ça va? Merci. Permettez que je vous présente. Monsieur Rass, notre ami. Bienvenue. Enfin, c'est formidable. S'il vous plaît, merci. Monsieur, à votre santé. Et ora se, najzassistiga u naš centar. Znam. Ali centar ozne. Sad i to znam.
Zašto se smeškaš? Mogao si me odmah ubiti. Zašto si me hteo živog? Šta hoćeš od mene? Prevario si me. Uhvatio. Oteo si mi veru. Šta još tražiš? Imaš moju glavu. I onakin. Prosto ne verujem da ništa nisi razumeo. Ma ne bi to tebi uspelo da se ovo nije upetljala vera. Slušaj, Rase. Za razliku od generala, ja tebe više cijenim. Ma nemoj, bogati. Slušaj. Mi hoćemo generala. Zato smo te hteli živog. Šta hoćeš? Pričaj. Generala. Za tvoje ljude ti još uvek nisi u našim rukama. Oni veruju da si sada u Beogradskom centru, a to će verovati general. A general sada i sam uviđa da si bio u pravu. Naime, da je bolje delovati iz inostranstva. Eto, to sam hteo da ti kažem. Pomozi generalu da dođe u Beograd. Ti nama generala, i to živog. A mi tebi slobodu. A to je znači... Čovjek nema dva života, Rasi. I ovo što ću ti reći bit će posljednje. Ti vrlo dobro znaš ko si i ko si bio. Žario si i palio po ovoj zemlji. Ubijao si bez milosti u ime kralja i srpstva, a u stvari si izdao Srbiju. A služiš jednog propalog generala. Ti znaš šta te čeka. Vešala. Ja nemam šta drugo da ti ponudim. Ti nama generala, a mi tebi slobodu. Razmisli. Dobro. Dobro. Postali ste dobri odmetnici. Dobro. Dobro ste obučeni. Dobro izgledate. Zašto puštate brade? Sem komandanata koji se ničim ne mogu prikriti, ostali ne nose brade. Kako bi se danas sa njima kretali po selima? Dakle, brijanje. Uglavnom ste sve naučili, ali ipak da proverimo. Ti! Pripadao sam Kondorovom korpusu, prešao sam kod Rase u Srbiju kad su vas potukli na Drini. Ti kako ćeš se obratiti generalu? Gospodine generale, poručnik Mičić, bio sam u sastavu Gorske garde celo vreme rata. Moj otac je bio posljedno u vašem štabu pre rata. A, lal ti vera. A ti, kako ja tako? Pomaže Bog, Janko. Bog ti pomogao. Slušaj, ovo da ti bude posljednja cigareta. Tamo se duvan uvija, jasno? A sada, još jedan važan detalj. Kama se ovde drži, jer može brzo da se upotrebi. To je Jankova kuća. To je negde i Verina kuća. Pomaže Bog, Janko. Bog ti pomogao. Vodi me kod generala. Ko to zna gdje je on, moje Rase? Zato sam i došao kod tebe. Ti znaš, moraš još noćas da ga nađeš. Nema čekanja. Život mu je u opasnosti. A gdje ti je Sherman? Poginuo je. Kao i mnogi naši. Ovo su sada moji novi pratioci. Služaj. Pazi dobro. Doći ću u zoru. Ne čekaj me bez generalove poruke. Dobro. Sve ću učiniti, Rase.
je dobro, Janko. Nije dobro, zlo je. Rase je dolje sa džipovima i nekim ljudima. Ko su? Ne znam. Ras. Idemo kod generala. Daj mi šibicu. Koji me koji, muško moje, zakačemo naše nespokoje. I ljubi me zvere, zverski ljubi, da nanižem čertam tvojih zubi. Pevaj pesmu groznoj kobi, opaši me u te sobi, sam si ostao protiv ljubi. Sam si ostao protiv ljudi. Nisam verovao. Ja jesam. Idemo.
Šta je bilo? Jesi li donao poruku od generala? Jeste. Imaš dobre pratioce. I oni dobro komandante. Samo vas trojica? Ima ih dole još. Nije nam Janko ništa rekao za ostale. Zar Janko mora? Sve da zna. Dobro, dobro, Rase. Idemo. General te čeka. Kako to mislite, generale? Ako se nešto desi... Šta može da se desi? Ne znam. Upamti dobro. Naređujem ti. Ako se desi bilo šta nepredviđeno, pucat ćeš u mene. Gospodine generale! Zapamti dobro što sam ti rekao. To je naređenje tvog generala. Ovdje prestaje svaka veza između nas. Uj. Biće ti uvijek kada stignemo. Rast nam ne da ni ove noći oka da sklopimo. Dobro bi došao, Rase. To su moji verni pratioci. Hteo bih nasamo da razgovaram s vama. Izvoli. Braća, hoćete duvana? Hoćemo. Hoćemo. Još pitaš. Otkad ga nismo čestito zapalili. Uzmite. Došao sam da vas vodim na sigurno mjesto. Vidiš li da nas neko izdaje? Malo nas je ostalo, generale. Morate vjerovati svojim oficirima. Otkud to, Rase, da ti sada misliš da treba da idem na tvoju teritoriju?
Uvijek si govorio da je pametnije otići u inostranstvo i odande rukovoditi borbom. Ta vremena su se izmenila, generale. Idemo u naš kraj. Tamo imate mnogo svojih ljudi. Ne smete ih ostaviti same. Braćo, spremajte se. Pokret. Ras nas vodi u Srbiju. Sad mi reci, moj verni Rase, kako si postao izdajnik? Što si mi doveo crvene? Koliko su te za to platili? Znate, gospodine generale, ja sam doktor iz Beogradskog centra za vezu. Doktor? Tačno, on nas je predao njima za dobre pare. Laže, Kučki! Zabeži! On nas je predao njima u ruke, on! Da, ja sam ga predao, da bi vas zaštitio. A njega doveo ovamo. I njega. I ove oznaše. Ovaj je ubio Peruna. Ova četvorica su njihovi ljudi. A ovo su moji ljudi. Vežite ga. Ma koga da vežeš? Nadam se da mi sad verujete, gospodin generale. Kao što sumnje u mene mogla i vas koštati glave. A otkud ti znaš za moju sumnju? Zar niste poslali Felixa da me ubije? A Felix je bio njihov čovjek od prvih dana. Izdao je Vilija, Švarca, Peruna. Ja sam ga ubio. Zar je Felix? Samo ste vi i Felix znali gdje će Švarc da pređe reku. A sigurno je da ga vi niste izdali. Razoružajte ih. Moramo da požurimo, generale. Vojska nam je za petama. Pokret! Vojska, desi!
Oui. U svog generala da pucaš. Pucaj kad ti kažem! Skloni tu cijev. Jovane! Naređujem ti! Pucaj! Naređujem ti! Pucaj! Zdravi, generale. Samo da se ispravi.